Mama, ajde da se igramo pošte. Ne mogu sad da se igram pošte. 22.000. Ajde, molim. Ne mogu sad, moram ove račune da sredim. Samo na kratko. Ajde. Ali na kratko. Da. Ajde da počnemo. Sledeći. Konačno! 2 sata stojim ovde u redu i čekam. Šta vi mislite? Da ja nemam pametnija posle nego ceo dan ovde da izgubim? Mamo. Šta je ovo? Infostan. Da, infostan. Grejanje 22.589 dinara. Grejanje u maju. Ma na šta vam ovo liči? Šta li? Posle ćete vi da kažete da vi niste krivi za poskupljenje grejanja. A ko je kriv? Ja sam kriva, možda ne. Vi ste krivi. Vi ste krivi što ne radite svoj posao kako treba. Vi ste krivi što birokratija u ovoj zemlji ovako funkcioniše da ja moram da čekam i stojim. Evo, svi stojimo u redu i čekamo. Ma tako je. Naravno. Nemojte, molim vas, pa vidite, samo jedan šalter radi. Ma nemojte, ljudi. Samo čeka da šmugne sa posla večer. Ja imam pauzu za ručak, a vi idite u pravnu službu i tražite svoje pravo. Ovo je strašno, što sam zatvorio ovaj jedan šalter. Pa sad će nas sramota. 300 grama bureka da jede. Stvarno, zaista dva jogurta da popije. Ma nemojte, molim vas. Maj. Šta sam ja kriva? Pa nego ko je kriv? Daj, vi ste krivi, platite račune, molim vas, idite kući. Ajde, gospođo. Zađite napolje. Kažu, srce ne treba jesti posle 6. Pa ja radim do 6. Kažu, ne treba jesti belo brašno. Pa meni pored posla samo pekara, srce moje. Kažu, ne treba jesti beli šećer. Pa meni onaj automat pravi samo kafu sa šećerom. Kažu, ne treba puno sedeti. Pa šta da radim, srce moje, da šetam po samoposluzi? A ja ću lepo da dam otkaz. Onda neću imati leba da jedem, pa neću jesti ni pre, ni posle 6. Dakle, za gospodina Alex kremu gorgonzola sosu i za gospođicu tortellini sa prelivom od crnih tartufa. Uživajte. Hvala lepo. Što ovo super izgleda. Vrlo je ukusno, vidjet ćeš. A to tvoje baš deluje dobro. Jel mogu da probam? Naravno, kako da ne, samo izvolim. Super je bilo. Da li neko zna zašto nas je zvao? Ja ne znam, bio je tajanstven. Ne znam, sad ćemo vidjeti. Možda hoće da razgovaramo o kolektivnom godišnjem odmoru. Meni ne treba odmor. Ni meni. Dobro jutro. Dobro jutro. Jutro. Moment. Dame i gospodo, možda su neki od vas već primetili, imamo problem. Nema uspona, nema padova. Niti idemo gore, niti idemo dole. Ništa se ne dešava. Nula. Ne valja. Ravna linija. Nema mobinga. Nema seksualnog uznemiravanja. Tako više nećemo moći. Gospodine Joviću, koliko dugo ste vi u službi kod gospođe Petrović? 3 godine. 3 godine. Da li ste za to vreme imali seksualni odnos? Ne. Zašto? Veoma poštujem gospođu Petrović, ali ne nalazim da je previše privlačna. Ni ja, ali kakve to veze ima? Ne radi se o tome. Ona vam je nadređeni žena. To sigurno vređa njenu sujetu. Prošle nedelje napravili smo proslavu u firmi.
Da li je za vreme te proslave jedna od naših koleginica bila opijena i iskorišćena? Da li je jedna bila pipkana ispod stola? Meni je baš bilo super to večer. A ja kao zidu da govorim. Šta je vama? Da li je toliko teško nekoga seksualno uznemiravati na poslu? Moment. Kažite. Ja sam pipkao gospođu Đurić. Ispod stola. Moronu, vas dvoje ste 10 godina u braku. 10 godina. Smeje nam se cela branša. Dobro. Mobing. Šta je sa mobingom? Ljudi, mobing ne može da bude toliko težak. Evo, gospodin Derigać. Muca, ima smešno prezime i ima smešne naočare. Je li tako? I da li mu se neko ruga? Ha? Ajde, gospodine Derigać, recite nešto. Evo, recite nešto. Ajde. Nemojte, molim vas. Pa čujete kako priča? Jel čujete? Ha? Evo, zamislite ga, na primjer, tokom seksa. Ha? Ko je tvoj tatica? Ko je tvoj tatica? Pile moje maco. Ha? Nemam pojma, nešto tako je. Pustite mašti na volju, ljudi. Ne! Nemojte da dižete ruku. Prekinite me, grubo me prekinite. Recite nešto, uradite nešto, poprite se na sto. Urlajte, bacite nešto. Potpuno ste u pravu. Ja nisam čovjek za ovu firmu. Dajem otkaz. Također. I ja. I ja. I ja se... Bravo, Derigaća. Haha, kolektivni otkaz. Tako, to je nešto. Najzad ste ukapirali, jeli? Mi vam želimo sve najbolje u radu i u životu. Samo napred. Uradila sam ja 1000 testova kod jednog poznatog lekara, ali nismo našli na što sam alergična. Onda sam otišla kod ovog kod onog iscelitelja. I on je otkrio da sam ja u stvari alergična na samu sebe. A to je baš bez veze. Mislim, ne mogu da pobegnem od sebe. Mogu možda malo da se nagnem napred. Evo ovako. Onda bolje nazad. Evo ovako. Ma nemoj da me zezaš. Gospice, mogu pomognem možda? Jao, baš ste ljubasni. Pa znate, ja sam upala u tu finansijsku krizu, možda nije mala u današnje vreme, 10.000 evra, imam kredit za kola, a eto, vi ste došli nijotkuda da mi pomognete, da mi izvučete iz sranja. Možete da mi date pola sad, a pola za mjesec dana. A možete da mi date sve odjednom ako vam tako odgovara. Možemo da odemo na kafu da častite, da se sve lijepo dogovorimo i da idemo da kupimo nešto od garderobe što vas izdužuje. E pa izvolite. Hvala. Sama sam ga napravila. Ozbiljno? Da, pa htjela sam da probam i ja. Neke žene to stalno rade. Kako vam se čini? Čudno, je. Čudan. Osjeća se malo na ribu. Da, bakalar. Sada ga u sve stavljaju. Ima i mesa. Piletina. Da, belo meso odstoji u pacu od crnog luka, račića i jagoda. Da, to baš daje šmek. Šta je ovo? To je poseban specijalitet. Svinjska crevca prelivena crnom čokoladom. Zanimljiva kombinacija. Baš mi je drago da vam se sviđa. Da ćeš se ti 100%. Jeste za još kafice?
Otkrila sam kad se kašičica senfa stavi u filter kafu. Kafa je odlična. Pa gde su? Moj prvi put? Da. Čvrsto sam odlučila. Nadam se da će biti u sljedećoj godini. Držim palčeve. Morat ćeš samo na koktel, nemam šta da obučem. Ma sad ćemo da smislimo nešto. Ne, ali stvarno nemam šta da obučem. Čekaj. Ja sam kreativna. Sad ću da ti pomognem. I šta sam ti rekla? Pa ispričat ću ti sutra kako je bilo. Ćao! Ja zapravo moram nešto da vam priznam. Ja sam ta super žena. Ja sam sve ono što jedna žena mora da bude. Ja mogu da rađam, dojim, radim, kuvam, čistim, spremam, družim se, šminkam, feniram, učim, čitam, trčim. Pa da, ja sam savršena majka, ljubavnica, psihijatar, čistačica, kuvarica, sobarica, zabavljačica, striptizeta i koketa. Pa da, ja uspem da zaradim, podmirim, zadovoljim, zabavim. Ja sam pametna, lepa, dobra, brižna, sposobna, strpljiva i to naravno sve u isto vreme. Da, ja uspem da odem na posao, pokupim decu iz škole, spremim mužu divnu večeru, igram se sa našom dečicom, a onda idem u kozmetički salon, sredim se, tračarim sa drugaricama, a onda uveče kada se vratim, samo za njega u novom čipkanom vešu priredim raspamećujući seks. Znate one multipraktik aparate? Ne znate? Pa znate ono čk. Oni su pravljeni po meni. Pa da, ja mešam, seckam, renem, bućam, sečem, sve u isto vreme, uz osmeh na licu, savršenu figuru, frizuru. I eto, pa sada vi vidite. Da, i u stvari treba da vam napomenem sada nešto. Ja nisam ništa od toga, a u stvari sam od svega toga pomalo. Ali po vašim licima vidim da razumete o čemu pričam. Da. Pa sad stvarno moram da krenem. Znate, za sat vremena imam frizera, decu moram da pokupim iz škole, a počinje mi predstava. Vratit ću se možda ako stignem. Ćao, a vi uživajte. Luciano, onaj, da. Jeste, znači da vidiš. Sašice, ajde sipaj mi malo šampanjca. Naravno, Seko. Evo ovako, dok smo još trezni, ja mislim da je u redu da se raskusuramo. Da, ljudi, ajde, evo, živjeli, ajde, srećna nova godina. Da, te ovako, pošto smo Saša i ja sve ovo kupili, mislim da bi bilo u redu da deo tog novca vratimo. Naravno, ljudi, samo recite koliko treba damo. Evo ovako, kad se sve sabere, svako treba da da po 3000 dinara. 3000? Pa meni to malo mnogo. Dobro, kako mnogo.
vidi šta je sve ovde bilo. Bila je riba, pa bila je jagnjetina, pa bio je vatromet. Ljudi, samo jedna stvar, ja mislim da nije u redu da od Jovane uzmemo pun iznos, pošto ona nije mogla da pije alkohol uopšte. Pa dobro srce, evo, ja ne jedem jagnjetinu, ti znaš da sam ja vegetarijanac. Ajde, dobro, I molim. šta sad ja treba da ispaštam zato što sam trudna, jel? Dobro. Lepo ste to smislili. Dobro, evo ovako ćemo, neka i oca da 2000, svi mi damo po 3.250 i to je to. Je li to u redu? Dajte ljudi, šta ćemo sad kao po sistemu ove jeo manje, ove pio više, daj. Pa očigledno da je to jedino rešenje. Mislim, najvažnije je da bude pošteno. Dobro, ali evo ja isto nisam pio, jel? Mislim, pijem antibiotike, popio sam 2 šampanjca i sad bi trebao platiti više od 3000 dinara. Mislim, je to normalno? Pa dobro, ti samo šampanjac, pa šampanjac, kao da ništa drugo nije bilo sem šampanjca. Pa bilo je to i drugih stvari. Bilo je jelo, bio je vatromet. Vatromet? Čekaj, vatromet je ušao u ovaj iznos, jel? Da, pa normalno. A meni vatromet baš bio nešto bez veze. Vera koji te nisu ni opalila. Ma da. Evo ja recimo uopšte nisam videla taj vatromet zato što sam ja bila u WC-u. Sad kad sam ja trudna, ja stalno moram da idem u WC. I ja to nisam videla. Dobro, ljudi, po toj logici ja bi trebalo isto manje da platim, pošto sam ja uzeo jednu kašiku ovog rižota sa morskim plodovima. Stvarno, ovdje je bilo nekih morskih plodova. Da, ja sam juče kupio 2 kila, da. Jel? Pa ne znam, mislim, stvarno, ovdje nema uopšte, ja tu ništa nisam našla. Ne. Sam pirinač. Kažem, sam pirinač. Ma bilo je, šta ti je bilo je, ali bili su svi koncentrisani na jednom mestu, pored lososa. Losos? A šta, bio je i losos? Ne, ja sam najskuplje stvari preskočila. Pa došla si ti uopšte jela nešto večeras, a? Po ovoj krizi, ovakvoj krizi, mislim, ovakva večera, ja sam ipak za neku skromniju varijantu. Ja sam, evo, htela samo normalno da dočekamo novu godinu. Eto, to je sve. Šta, tebi je normalno 3000 dinara, mislim, mogli smo neki fancy restoran. Ja, molim te, koji fancy restoran? Baš me zanima gde možeš za 3000 dinara po osobi da dočekaš novu godinu. Aj, red. Vidi, Mila, ja ništa od ovoga nisam tražila. Ja sam mogla prođem, ali tako sam mogla prođem samo sa jednim, jel? Ljudi, dobro je, evo ovako ćemo. Ja ću platiti za vatromet. Sve je okej, stvarno. Živeli. Sale, ti si car. Sale. Hvala, Gagi. Hvala, Gagi, puno. Evo, onda smo se sve dogovorili. I oca da 2000, svi mi damo po 2500 i to. Je li to sad pošteno, je li u redu? Nije. Dobro, šta sad nije u redu? Pa nije u redu zato što je malo pre trebalo da platim 1000 dinara manje od ostalih, a sad samo 5. A to je zato što je Saša odlučio da plati vatromet, razumeš? Ja razumem da ovde svi mogu da piju i šampanjac, i rakiju, i vino, i pivo, a ja samo vodu i da opet treba da platim samo 500 dinara manje od ostalih. Dobro, evo pošto si ti trudna, a jedeš za dvoje, a? Ti daj samo 1500 dinara, u redu? Ajde, još ćete da kažete da vam se i muzika nije dopala. Pa čekajte, hoćete da kažete da su i CD-ovi za večeras kupljeni, jel? Pa jesmo, kupili smo 4 CD-a po 300 dinara. Ja recimo nisam ni tu muziku čula zato što sam bila u WC. Sam ja za sve krive. Dobro, ljudi, sve je u redu. Evo, ja ću da platim za sve. Sve je u redu, sve... Ne, Milenice, molim te, ja ću da platim za sve. Iduće godine idemo u restoran za Novu godinu i onda će svako da plati za sebe i onda ćemo da vidimo koliko se ko oždro, ko je koliko popio i sve će biti u redu. Jel u redu? Sale, ti si Superman. Sale, Superman. Divno. Sve smo završili. Pa ima samo još jedna sitnica. Tvoj Saša je prosuo vino na moju haljinu, koja uopšte nije jeftina. Ja ne znam da će to moći da se skine. Evo, probat ću na hemijskom, ali samo kažem. Ovako. Koliko je sati? 8:15. Kako si rekla se zove slatki frajer? Luka, zove se Luka. A gde si ga upoznala? Sa posla bez... Koliko je sati? 8:16. Dobro, stižemo, a? Stižemo. Ne, imam neki osjećaj da sam nešto zaboravila. Mozak, draga, mozak u dnevnoj sobi. Mozak. Jo, karte! Dala sam ih pre 20 minuta. Smijeti se. Draga, ipak si nešto zaboravila.
Imate sekund. Svakako. Koleginice, sećate se tačno pravila javljanja u našem call centru? Svakako. Tolerancija, ljubaznost. Razumevanje. I kompetentan savjet. Tako je. Imali smo par pritužbi klijenata. Recite mi kako se tačno javljate na telefon. Svakako. Jedan poziv menja sve. Tehnička podrška. Ja sam Anđela Mikić, koji je vaš jebeni problem. Ajde ovako. Jedan poziv menja sve, tehnička podrška. Ja sam Anđela Mikić. Kako mogu da vam pomognem? Jedan poziv menja sve. Tehnička podrška. Ja sam Anđela Mikić. Zašto jednostavno ne pročitate jebeno uputstvo i ostavite me na miru? Šta mogu da učinim za vas? Šta mogu da učinim za vas, osim što ste evidentno glupava budala i nepismena? Anđela, zamislite ovako. Ja sam klijent. Dobro. Imam problem sa softverom. Jedan poziv menja sve, mi je poslednja šansa. Zovem, na kraju dobijem, čujem vaš glas, kako se javljate i kažete mi... Jedan poziv menja sve, tehnička podrška. Ja sam Anđela Mikić. Baš me briga koji je vaš jebeni problem. Ja idem na pauzu. Odlično. Vratite se na radno mesto i ne javljajte se na telefon. Ja se ne javljam na telefon. A šta ću ako zove neki jebeni klijent? Ignoriši. Ignoriš. Kako čovjek da vodi jebenu firmu kad ovde rade retardirane budale sa vloma nožja? Dijapole. Skini slušalice. Obustavi posao. Skloni ruke od kompjutera. Skloni ruke od tastature. Skini slušalice. Ne radimo ništa. Zašto biste radili? Ne radimo ništa. Izvinite! Policija! Izvinite, molim vas. Mene su sad napali u parku tamo. Uzeli su mi torbu sa ramena. Jedan biciklista je prošao. Izvukao mi je torbu. Ne, nije taj. Sam ovako prošao, skinuo mi tašnu i uzdao sve. Polako, samo šta ste imali u tašni? Sve sam imala. Imala sam ključeve, markicu za prevoz, imala sam ličnu kartu, kreditne kartice, krštenicu, venčani list, venčanicu. Imala sam nove pločice za kupatilo. Imala sam nameštaj, sam nameštaj, auto, jahta i kuće na Divčibanu. Vi tu mene malo... Da. Tako sam bila neraspoložena, sad mi je mnogo bolje. Jedna pileća ekstra grande, veliki pomfrit i velika Coca-Cola light. Izvinite, ne znam da ste me razumeli. Jedna pileća ekstra grande, veliki pomfrit i velika Coca-Cola light. Čekajte, imam polako. Jedna pileća ekstra grande. Veliki pomfrit. I Coca-Cola. Velika.
Ne, ovo je neverovatno. Pileća ekstra grande. Veliki pomfrit. Jedna velika Coca-Cola Light. 4 pileće ekstra grande, 4 velika pomfrita, 4 veliki Coca-Cola Light. Vaš račun je 2400 dinara. Preuzmite na kasi, hvala. Ana, na šta ovo liči? Ovo je nedopustivo. Ali stvarno nisam znala. Vi očigledno ne želite da budete deo velike porodice koja prima veoma dobru platu. Mislila sam... Nema šta vi da mislite. Tu su drugi koji su već sve smislili. U pravilniku lepo piše: spoljašnji izgled zaposlenik je u skladu sa dres kodom kompanije. Šta vam tu nije jasno? Ali... Nema ali. Jel tu piše farmerke? Džemper? Ne. Ali zato piše štikla do 6 cm, čarape boje kože od 20 dena, siva suknja do kolena nikako kraća, svetla bluza i neupadljiva šminka. Jel to jasno? Oprostite, stvarno nisam stigla. Sutra će biti sve kako treba. Kakvi sutra? Za sat vremena dolazi klijent iz Nemačke. Imate sat vremena da izgledate kao ostali. Hvala vam. Stići ću. Ovo ide hitnu službu. Dobar dan. Njima je očigledno potrebno dodatno uputstvo. Ja uopšte ne gledam televiziju. Kao prvo, to nije dobro za nas. A kao drugo, nema ni šta da se gleda. Jutarnji program, pa posle toga vesti. Posle u 11:15 ide politička emisija, pa ženski talk show do 12. U 12 opet vesti. Posle idu prenosi sa suđenja, a od vesti u 2 do vesti u 7 idu samo serije koje ne podnosim. Ne volim serije, ni ljubavne, ni detektivske, ni porodične, ni one u bolnicama, ni one u ubistvima. Kad sve to pogledaš, živce da izgubiš. A uveče uopšte ne gledam televiziju. Imaju samo ona 2 glupa akciona filma, pa politička emisija, pa vesti i onda reality show. Ma ne, mene uopšte ne zanima šta oni emituju na tim glupim kanalima. Ćao! Gde je Milena? Tu je, sad će da dođe. Gde je Marko? Što vino? Popovino! Stiglo vino? Svinjite, zaboravio sam. Zdravo svima. Ćao, kako si? Jel možeš samo malo tiše? Šta? Izvoli, tiše. Super ti je šunka. Hvala. Hajmo i mi da ćuskamo. Samo kaži Petru da malo stiša muziku. Jel zaspao? Jeste. Ja sam ti rekla da se ništa neće promeniti kad dobijemo dete. Ja sam ti rekla. Šta želim za novu godinu? Želim da budem srećna. Da su svi oko mene srećni i zadovoljni. Želim da bude mir u svetu i među narodima. A ako to ne uspe, onda laptop i iPad. A gdje ti je spavaći soba? Evo je ovde. Super ti je ovdje.
Budi pažljiv. Ne brini. Jao! Ježa. Šta? Pa seo si na ježu. Ovo je Nikola Niki, ovo je ježa. Drago mi je. Pa pružimo ruku. Jezo, veoma mi je drago što smo se upoznali. Ja sam Nikola Niki. Jao! Pa ježu si stavio na macu mačkicu. Pa izvini se. Kome? Pa samo se izvini. Mačkice, maco, izvini. Maca ti ne veruje. Gospođice, mačkice, maco, izvinite, veoma mi je žao. Pa nemoj mene da gledaš, njoj kaži. Draga gospođice, mačkice, maco, meni je veoma žao što sam na vas stavio preteškog ježu i ja se ovim putem vama izvinjavam. Je sad okej? Mačkica maca je u redu. Ali Miša je sigurno ljubavan. I šta sad treba da radim? Da mu sipam viski? Znala sam da me ne shvataš ozbiljno. Ne, okej, samo kaži šta treba da radim. Pa on voli ovako da se zagrli i da se lupka po guzi. Ti mene zajebavaš? Jao, izgleda da dolazi medvedić Meda. Jao, ako nas on vidi u krevetu, ne piše nam se dobro. Ma dosta. Dosta, neću više da te slušam. Ti nisi normalna, ti treba da ideš na lečenje. Da, buduši. Druže Medo, uopšte nije to što misliš. Milena i ja smo drugari. Mi smo ovde sedeli, pričali. Ja imam i svedoke. Evo, Ježa može to da potvrdi. Tu je i mačkica Maca i Miša. Majke mi. Kaži, tati Mišo, da smo bili dobri. Kaži, tati. Laku noć. Nadam se da su vam se dopali moji skečevi i da ste se prepoznali u njima. U svakom slučaju, ja jesam. Vidimo se uskoro. A ja imam nešto da kažem. U stvari, mi imamo nešto da kažemo. Molim vas, meni su rekli da ću ja da budem prva. Molim vas, ja stvarno nemam vremena. Pa ko si sad ti? Ja? Pa ja sam direktorka jedne velike korporacije. Molim te, moj tata sponzoriše ovaj šou i ako će neko da govori, onda sam to ja.
Ponela sam večeras svoj novi CD hit single. Ali ja sam trudna. Mi imamo prava prvenstva. Molim vas, ovo stvarno nema smisla. Prva sam se javila. Molim da se ispoštuje red. Polako, devojke, polako. Biće vremena za sve. Ali nekom drugom prilikom. Večerašnji šou je završen. Hvala što ste nas gledali i vidimo se uskoro.